Tanji Jovičević malo toga se zna, jer žena nikada nije onako do detalja pričala o svom životu do nedavno u reality programu Zadruga kada je ogolila dušu i kada su milioni plakali za njom ovoga puta. Ona je pričala sa drugarima kako joj je porodica okrenula leđa onog momenta kada je i majka umrla. Ona je otkrila da joj je samo snajka bila podrška i niko drugi osim nje. Mene su se svi odrekli, a moja majka imala veliku porodicu kada je umrla. Svi su mi okrenuli leđa, a ja nisam nikome ništa loše uradila. Brat od tetke mi okrenuo leđa, pa moja tetka isto. Nepravedno su me osudili, ni za što. Meni je moja snajka bila sve i uvijek se našla tu da mi pomogne i da bude tu za mene, a moj najbliži niko nije bio tu za mene, govorila je Tanja, a u sve to se ubacio Đole koji je rekao, ma rodbina je to, ja sam morao da idem da se borim sam, rekao je. Tanja je podijelila svoju tužnu životnu priču u emisiji Amnezija, kada su zaista milioni plakali za njom kada je pričala šta je se proživjela, ali očito te neke stvari je i dalje bole i dalje joj neke stvari nisu jasne i kaže da joj porodica okrenula leđa kada joj je bila i najpotrebnija.